Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jednu priču koja nas je sve uznemirila ovih dana. Svi smo sa nekom nevericom pročitali vesti u novinama, a i čuli, u sredstvima javnog informisanja, da se desio strašan slučaj femicida u Bajinoj Bašti. U početku je samo rečeno da je suprug ubio svoju ženu i svoje 7-godišnje dete. Svi su mislili da se radi o nekom mladom bračnom paru, da je izbila neka nesuglasica i da je zbog neke svađe koja je nastala, muž, da li iz ljubomore ili iz nečega, uzeo pištolj, presudio supruzi, pa onda detetu, pa i sebi. Da bi tek posle nekoliko sati izašla slika ubice i rečene su i njegove godine. Radilo se o čoveku koji je imao 69 godina i koji je ubio svoju suprugu koja je imala 45 godina i ubio je svoje 7-godišnje dete. Svi smo sa nekom nevericom i sa velikom radoznalošću pokušali da saznamo o čemu se radi. Pokušao sam i ja. Kontaktirao sam neke svoje prijatelje iz Bajine Bašte i rekli su da apsolutno ne znaju tog čoveka, da bi mi se posle toga javio jedan mladić, upravo iz mesta gde se desio taj slučaj, i rekao je: braco, naše selo je onako dosta razuđeno, ja znam čoveka iz viđenja i znam otprilike šta se desilo i ispričat ću ti ono što sam čuo od ljudi iz mesta. A upravo je kod mene bio vlasnik jedne štamparije, pričali smo ovako zato što je on znao iz viđenja ovog čoveka koji je izvršio ovo strašno krivično delo i ispričao je i neku verziju koja do tog trenutka nije bila u novinama. Bila je nedelja, 20. jul 2025. godine. Jedan čovek koji je sedeo u jednoj kafani u Bajinoj Bašti, veoma nervozan, zato što se njegova emotivna partnerka nije vratila iz posete gde je otišla, a otišla je da poseti svog bivšeg muža kako bi uzela svoje dete koje je bilo kod njega. I pošto se nije vratila nekoliko sati, on je okrenuo policijsku stanicu u Bajinoj Bašti i rekao je: zovem se tako i tako, moja supruga se zove Ana Sergejeva, otišla je da obiđe kuću svog bivšeg supruga, odnosno supruga sa kojim je trenutno u brakorazvodnoj parnici, i on se zove Mihajlo Rosić. I ne mogu da je nikako dobijem na njen telefon, ne javlja mi se. Dežurni policajac kada je to čuo, rekao je: dobro, sada ćemo mi pozvati gospodina Mihajla i javit ćemo vam o čemu se radi, ako budemo uspeli da ga dobijemo. A ko je zapravo bio Mihajlo Rosić? Mihajlo Rosić je rođen 1956. godine u Bajinoj Bašti. Završio je osnovnu školu i zanat za vodoinstalatera. Po završenom, zanatu, počeo je da radi vodoinstalaterske poslove u komunalnom preduzeću Bajina Bašta. Ubrzo, posle zaposlenja, dobio je poziv za vojsku i otišao na odsluženje JNA. Služio je vojsku u tehničkoj službi i po odsluženju vojske vraća se nazad za Bajinu Baštu. Živi sa roditeljima u svojoj porodičnoj kući 15 kilometara od Bajine Bašte i svakog dana putuje motorom na posao. Selo u kome je on živeo zove se Obajgora. Selo Obajgora je dosta razuđeno, tako da ima nekih zaseoka koji su između sebe udaljeni i po nekoliko kilometara. Ljudi se iz viđenja svi znaju da su iz istog sela, ali nekada prođe i po mesec dana da se uopšte ne sretnu. Moram reći da ovaj čovek, bar onako kako ga opisuju
ljudi iz ovog sela Obajgora je važio za izuzetno vrednog čoveka i nikada nije zakasnio na posao. Kako kažu, nikoga nikada nije video pijanog. Nikada nije imao nikakvu agresivnost prema bilo kom čoveku u smislu da se posvađao, a kamoli potukao. Jednom rečju nije bio problematičan. Kasnije ovaj mladi čovek položio je i za automobil, kupio je u početku Fiću i rešio je da se ženi. Oženio se jednom lepom devojkom, Milicom, doveo je u svoju kuću, ona je bila vredna, radna, bili su zaljubljeni jedno u drugo, dobili su ćerku i sina i naravno bili su srećni. Milica je radila oko kuće, bila je domaćica, pomagala je svojoj svekrvi i svekru, bavila se poljoprivredom, čuvali su stoku, imali su sve ono što treba i mogu reći slobodno da je Milica, bez obzira što je znači žena sa sela, onako deluje vrlo edukovano i vrlo savremeno. I šta se sada dešava u ovoj porodici? Došlo je vreme da se uda i njihova ćerka, zaljubila se u jednog kršnog, mladog i lepog Crnogorca, udala se i prešla naravno da živi u kući svoga muža u Crnoj Gori. Tamo je rodila 2 dece, a sin je živeo kod svojih roditelja, završio je srednju školu, ali dečko se nije zaposlio. Planirao je da studira, međutim vrlo rano mu je otkrivena jedna strašna bolest, zapravo leukemija. Godinama su se ovi ljudi iz ove porodice, podržavajući svoga sina, borili sa ovom opakom bolešću, verujući da će jednog dana njihov sin izaći kao pobednik. Međutim, to se nije desilo i ovaj mladi čovek u svojoj 39. godini umire 2023. godine. To je bio veliki šok za Milicu. Milica je tada rekla, ja od danas faktički nisam živa. Milica je inače jedna predobra žena, tako je opisuju svi iz sela Obajgora. Kažu da je ona anđeo. Ova žena ne samo što je dobra, ona je jako, jako lepa žena. Ovu ženu nije baš sudbina nešto mazila. Obično tako biva sa dobrim ljudima. To što je umro sin, to je najveća tragedija koja je zadesila ovu jadnu ženu. Međutim, i njeni svekar i svekrva su pali u postelju. Ona ih je godinama čuvala, pazila, brinula se o njima. Svekar i svekrva su preminuli i pre nego što su otišli na onaj svet, oni su u testamentu kompletno imanje i porodičnu kuću ostavili svojoj snaji, Milici. A zašto su ostavili svojoj snaji Milici, a ne svom sinu Mihajlu? Mihajlo je, kao što sam i rekao, radio u javnom komunalnom preduzeću Bajina Bašta, bio je vredan čovek, ali je po završetku svoje radne karijere, odnosno kada je on smatrao da treba da prekine posao, a prekinuo je posao zato što je napunio 40 godina radnog staža i te 2016. godine, kada se to desilo, on ima 60 godina starosti i 40 godina radnog staža. Falilo mu je 3 godine do pune starosne penzije i 40 godina radnog staža. I šta je ovaj čovek odlučio? Odlučio je da sa jednom građevinskom firmom ode u Rusiju kako bi radio neke građevinske poslove u Moskvi. Odlazak u Rusiju za njega je zapravo bio odlazak u obećanu zemlju, u raj, jer on je čitavog života bio rusofil. Voleo je Rusiju više nego Srbiju i voleo je Putina više nego svog oca. Nažalost, nije ovaj čovek jedini u ovoj zemlji Srbiji koji voli više ovu veliku i hladnu zemlju od svoje otadžbine. Moram da kažem da je ovaj čovek pored Putina i pored Rusije voleo naravno i Srbiju, ali samo
ako bi na njenom čelu došla radikalna stranka i Vojislav Šešelj, jer je pre svega bio zadojeni radikal. Obožavao je radikalnu stranku, obožavao je Ratka Mladića i smatrao je sve učesnike rata iz 90-ih koji su ratovali u tim paravojnim jedinicama, na strani Srba naravno, vitezovima i herojima. I moram reći da je ovom čoveku, pre nego što je otišao za Rusiju, najveće zadovoljstvo bilo da gleda haško suđenje njegovom idolu Vojislavu Šešelju. Za njega je Vojislav Šešelj u tom trenutku bio polubog, jer je bog bio Putin. Da se razumemo. Znači, između Šešelja i Putina, ovaj čovek je više voleo Putina. Pošto je voleo i Šekija, on je gledao svako njegovo suđenje i prosto je uživao kada se pojavio agent 007, odnosno zaštićeni svedok 007, koga je Šeki, bar po Mihajlovom mišljenju, rasturio na tom suđenju. Kako želite da se oslovljavam, imenom ili ovom šifrom 007? Ovo što podsjeća na James Bonda. Jeste smestili svu porodicu, znači, na trošak Ujedinjenih nacija, da biste lažno svedočili ovde. Oni ovde kažu da ste lečeni od 18. do 21. avgusta i daju vam ovde dijagnozu psihozis konverziva 298. To je akutni duševni poremećaj nastao kao posledica psihičkih konflikata, psihičke traume. Oni su ovde zaključili da su to prolazni duševni poremećaj, pa su vas pustili iz bolnice posle nedelju dana i čim ste izašli iz bolnice, vi ste pokušali ubistvo ljubavnika svoje žene. I rekao je, eto, zato volim Šešelja, jer on zapravo je spreman i sposoban da pobedi svakog, da ga matira malte ne kao u šahovskoj igri i da ga pobedi. I rasturit će Haški tribunal. Mihajlo je verovao u ovu priču, ali na njegovu veliku žalost Šešelj nikada nije postao predsjednik Srbije. I on je kasnije, kada je došao Šeki, smatrao sve one ljude koji su se odmetnuli od Šešelja i od radikala ekstremnim izdajicama srpskog naroda. I odlazak u Rusiju za njega je bio spas, jer nije mogao da podnese dolazak tih isturenih elemenata radikala na vlast u Srbiji. I te 2016. godine Mihajlo sa svojom firmom odlazi u Rusiju. I kada je video Crveni trg, on je imao osjećaj kao da je video raj. Bez obzira što je duvao veliki vetar, provejavao je sneg, Mihajlo je osjećao toplotu i rekao je, ova zemlja je naša majka i ja se ovde osjećam kao u majčinoj utrobi. Počeo je da radi tamo građevinske poslove, počeo je da pije vodku kao i svi Rusi, počeo je da nosi one bunde sa krznom od astragana i počeo je da nosi ruske šubare, tako da je počeo da se osjeća kao da je zapravo rođen u Moskvi. Bajina Bašta i njegovo rodno selo Obajgora odjednom su mu postali tako daleki i imao je utisak kao da je to samo nekada nešto sanjao, da zapravo to možda nije ni postojalo. Imao je utisak da dolaskom na Crveni trg i pogledom na Kremlj, da je on zapravo tada počeo svoj život i da se on tada rodio. Sve što je bilo pre toga za njega nije postojalo. I ovaj čovek je zaboravio i svoju zemlju, zaboravio je i svoj rodni grad, zaboravio je i svoje rodno selo Obajgoru, zaboravio je i svoje roditelje, zaboravio je i da je oženjen i da ima bolesnog sina. Sve je to Mihajlo zaboravio. On je osjećajem tog ponovnog rađanja počeo da se ponaša kao momak. A šta rade momci i mladi ljudi? Jure mlade žene i devojke. I ovaj, znači sada podmlađeni čovek, ova individua od čoveka, počinje da juri mlade i lepe Ruskinje po tim noćnim klubovima gde je odlazio
i jednog dana naišao je na jednu prelepu devojku koja je imala 35 godina otprilike tada u tom periodu, koja je i njega zapazila onako svojim prelepim plavim okicama. Izgledala je zapravo kao prava Ruskinja iz filma. Odisala je slovenskom lepotom. Bila je mlada, bila je slobodna i bila je trezna, nije bila pijana. Mlada 35-godišnja Ruskinja, koja se zvala Ana Sergejeva, stupila je sa pripitim starijim gospodinom iz Srbije u kontakt. On je njoj ispričao ko zna šta, najverovatnije je rekao i da nije oženjen, da je slobodan, da je u Srbiji dosta bogat. Ne znam koju je priču složio, ali ovo dvoje ljudi počinju zabavljanje. Inače, Ana Sergejeva je rođena 1979. godine u Moskvi, 25. jula. Mlada Ana je preozbiljno shvatila to zabavljanje, a izgleda i Mihajlo, i Ana je zatrudnela. 2018. godine rađa se njihov sin. To je bilo jedno prelepo dete sa prelepim plavim okicama, sa prelepom plavom kosicom. Kada je došao Mihajlo u porodilište, uzviknuo je: "Ne mogu da verujem, rodio se Putin." I on daje ime svome detetu, ne ni po svome ocu, ne ni po svome dedi, ne ni po nekom slavnom pretku koji je možda na Kajmakčalanu imao ko zna koliko rana boreći se za svoju zemlju. On daje ime po čoveku koga je u tom trenutku smatrao ne najbitnijim vladarem sveta, nego ga je smatrao Bogom. E sada, za sve to vreme Mihajlo ne dolazi za Srbiju. Živi srećno sa prelepom i mladom Ruskinjom, ima sina Vladimira i sve je to bilo nešto što je on smatrao velikom srećom. Ali ono što mu je kvarilo sreću, to je zapravo novonastala situacija između Rusije i Ukrajine. Sve se više zahuktavala i zakuvavala ta neka ratna priča između ove dve zemlje i bilo je samo pitanje trenutka kada će početi rat. Mihajlo se loži da će on jednog dana, eto kao dobrovoljac, da ode i da pomogne majčici Rusiji i sve slovenskoj ideji. Međutim, odmah po izbijanju ratnih sukoba, firma sa kojom je Mihajlo otišao dobila je raskid ugovora i Mihajlo je ostao bez posla. Jedino rešenje koje je u tom trenutku imao, to je da se sa ženom i detetom vrati sa Srbiju. I to je i uradio. I odlazi u svoje rodno selo Obajgora, svojoj kući koja sada pripada njegovoj supruzi Milici. Znao je da su njegovi roditelji kuću i imanje prepisali njegovoj bivšoj ženi. On je i javio da sada živi tamo u Rusiji sa drugom ženom. Njegova žena se u međuvremenu, znači, razvela službenim putem od njega. Ona je sada vlasnik kuće. I šta on sada traži? Mihajlo traži od svoje supruge Milice da ona njemu dozvoli da se on nastani na Gornjem spratu, u potkrovlju porodične kuće sa svojom novom ženom i sa detetom. Tako govore sve komšije i to su izjavili za sve novine. I za Alo, i za Kurir, i za Novosti, i za Politiku. Milica je rekla da to ne dolazi u obzir, jer pre svega neće to dozvoliti njena deca. Njen sin je tada još uvek živ, ali teško bolestan, ali ćerka iz Crne Gore isto se usprotivila svemu tome, podržala je majku i Mihajlo nije imao gde, on je otišao u dedinu kuću da živi, znači, u toj kući i na imanju koja se nalazi 2 kilometara od porodične kuće Rosića, u mestu koje se zove Prlo. Znači, tako se zove to mesto gde sada odlazi Mihajlo Rosić sa svojom suprugom Anom Sergejevom Rosić, sa kojom se u međuvremenu i venčava. E sada,
On je njoj pričao kako će oni da se bave etnoturizmom i da će početi da radi na tome da joj iznajmi neki lokal, da ona u Bajinoj Bašti se bavi kozmetikom, zato što je ova devojka završila kozmetičarski zanat. I ona je to radila i u Moskvi. Ona je za to imala sve potrebne sertifikate. Koliko je ona bila vešta za tu priču, pretpostavljam da jeste, jer tako govore te devojke iz tog sela Obajgore, koje su dolazile kod nje da im ona nekada nešto uradi, te nokte. Međutim, Ana nije bila zadovoljna jer došla je iz jedne metropole koja se zove Moskva. I sada živi u zaseoku Prlo, koji je 15 km udaljen od centra Bajine Bašte. Živeli su tu nekih godinu dana i onda počinju problemi. Ana je sve više negodovala zbog takvog načina života. Ona je neretko Mihajlu znala da kaže: ja ovo nisam očekivala, ne želim da moje dete sutra kada dođe vreme za školu, da ga ne daj Bože pojede medved. Mihajlo je govorio: eto, ja imam motor, vozit ću ga motorom, imao je neki moped, a takođe je imao i neki automobil, razdrdan do duše, ali je funkcionisao. Jer tamo mora svaki auto da bude razdrdan, zato što je to bio jako, jako loš put, pogotovo kada dođe zima, to je bio pravi avanturizam. Ruskinja je navikla na hladnoću i na snegove, ali nije navikla da živi u nedođiji. I ja prosto ne mogu da verujem da ova žena kada je došla i kada je sve to videla prvi put gde je vodi njen suprug, Mihajlo, kako nije pobegla glavom bez obzira nazad za Moskvu. Njeno dete je državljanin Rusije, znači mali Putin, odnosno Vladimir, je državljanin Rusije. Mogla je svakog trenutka bez problema da se vrati za Moskvu i ne znam zašto to nije uradila. Jer po onome što pričaju mediji i po onome što se govori, u Moskvi se jako lepo živi. Prema tome, ne vidim šta je ovu ženu zadržalo u bespućima u okolini Bajine Bašte, osim možda prevelika zaljubljenost u Mihajla. Možda je ona zaista volela ovog čoveka, mislim, ono što se kaže, do koske. On jeste bio 23 godine stariji od nje, ali je možda bio šarmantan, možda je tražila očinsku figuru. U ovom slučaju radi se o čoveku koji živi u jednoj zabiti, koji živi u jednoj staroj kući, koji je već u godinama da ne može da planira početak nekog velikog biznisa. I ja verujem da je ova žena bila jako, jako razočarana. I bar pokazivanju ovog čoveka sa kojim sam ja pričao telefonom, on kaže, koliko je meni poznato, ona je počela da radi u jednoj pizzeriji kao konobarica, štedela je naravno i novac, i kada je osetila neku finansijsku sigurnost i samostalnost, odlučila je da ostavi svog muža. Ona je odlučila da ga ostavi pre svega zbog svog deteta, jer Vladimiru polako dolaze godine kada on treba da počne da ide u predškolsku ustanovu, a kasnije i u školu. I ova žena je imala zdravo razmišljanje. I šta ona radi? Ona iznajmljuje stan u Bajinoj Bašti i saopštava svom mužu da ga ostavlja. Kada je to saznao Mihajlo, za njega je to bio veliki šok. On kaže: dobro, ti kupi svoje prnje i idi, ali Vladimir ostaje sa mnom. On ne može da ide nigde iz moje kuće. I šta se dešava dalje? Dečko je kod oca, Ana radi u toj pizzeriji, upoznaje jednog mladića koji je poreklom iz Niša, odnosno rođeni Nišlija je, ali živi i radi u Novom Sadu. I on je obavljao sa svojom firmom neke poslove u Bajinoj Bašti, upoznao je Anu, zaljubio se u nju, a najverovatnije i ona u njega, i on joj predlaže da idu za Novi Sad i da će joj on tamo naći posao. Ona odlazi za Novi Sad, tamo živi, u stanu svog emotivnog partnera. Njegovo ime nećemo spominjati, nećemo pričati ni čime se bavi. Ana je, pošto je imala sertifikate iz Moskve,
Ona je morala ponovo da završi kurseve kako bi potvrdila te sertifikate i ona je to uradila i dobila je sertifikat za bavljanje kozmetikom i izlivanje noktiju u januaru 2024. godine u Novom Sadu. Otprilike tada u tom periodu ona pokreće i brakorazvodnu parnicu protiv Mihajla i ubrzo posle toga ona odlazi sa svojim emotivnim partnerom za Bajinu Baštu uz pomoć Centra za socijalni rad, uzima svoje dete od supruga sa kojim se razvodi i vodi ga za Novi Sad, što je po meni sasvim normalna odluka. I dečko je od sredine 24. godine u Novom Sadu. Tamo živi, tamo počinje da ide i u predškolsku ustanovu i najverovatnije da su Ana i njen emotivni partner planirali da tamo Vladimira upišu i u školu. Međutim, po pričanju meštana sela Obajgora, otac je odlazio za Novi Sad kako bi viđao svoje dete i jednom prilikom krajem novembra 2024. godine, kada je Mihajlo došao da vidi svoje dete, došlo je najverovatnije do svađe, a onda i do verbalnog sukoba između Ane i Mihajla. Da li je tu došlo i do nekog fizičkog kontakta, ja zaista ne znam. Možda je on zapretio kako će dete da vodi u svoje selo ili ko zna šta je on rekao sve Ani. Ona je zapretila da će ga prijaviti policiji i to je i uradila. Međutim, Mihajlo je posle te svađe seo u svoj auto i napustio je Novi Sad. Po dolasku u svoje mesto, policija iz Bajine Bašte došla je na njegovu kućnu adresu i privela ga je na informativni razgovor. Kasnije ga je sprovela i za Užice, koje je nadležno za Bajinu Baštu, u vezi prijave koju je Ana dala za nasilje nad njom. O kom se konkretno obliku nasilja radi, to zaista ne znam. Bilo kako bilo, on je posle 3 dana koje je proveo u pritvoru pušten kući i po selu je pričao da je priveden u policijsku stanicu zato što ga je ruska kućka prijavila, jer je on hteo da zaštiti svoje dete od ruske veštice i od njenog prijatelja, zato što mu oni zajednički truju dete. I on je, kako je sam govorio po selu, u toj svađi Ani udario i šamar. Što ja ne verujem da je priznao u policiji, jer da je priznao, odredili bi mu pritvor i bio bi suđen zbog tog šamara. A na kraju krajeva, sigurno da u policiji postoji izveštaj koje je nasilje Ana prijavila krajem novembra 2024. godine. To se završilo na tome, međutim policija iz Užica je Mihajlu izrekla zabranu prilaska Ani i detetu u trajanju od mesec dana. Takođe, policija je imala pravo i da uradi pretres kuće gdje je živeo Mihajlo Rosić. Da su uradili, možda bi tamo nešto i pronašli. Ko zna? I možda bi zbog toga završio u zatvoru. Međutim, ništa se nije radilo na tome. 30 dana je brzo prošlo. Taman dok je iscurelo tih 30 dana, došla je i nova 2025. godina. Njihova brakorazvodna parnica je i dalje bila u toku, jer Mihajlo nikako nije hteo da se pomiri s tim da dete pripadne Ani, ali bez obzira što je vršio nasilje nad njom, jer da nije ne bi prijavila, ona nastavlja i samo njoj iz znanih razloga da dovodi dete kako bi se videlo sa ocem. Da li je to dete toliko bilo vezano za svog oca, moguće, i da nije moglo da živi bez njega, vrlo moguće, i možda je ona pala na te dečje suze, dolazila je, dovodila je dete, ostavljala ga je nekada i duže nego što treba, ali ona smatrala da je to normalno. Možda je to normalno u Rusiji, možda je i normalno da tamo muž prebije ženu onako pijan, jer oni su svi pijani. Tamo je nenormalno da ste trezni i ja ne znam da li je normalno da
u Rusiji sada žena koja je pretrpela nasilje od svog supruga, njemu vodi ponovo dete da bi on video to dete i to ni manje ni više nego što bi se kod nas reklo na noge. Znači ona iz Novog Sada dovodi dete u Bajinu Baštu. Ja verujem da je dete pričalo mama ja hoću da vidim tatu, plakalo je za ocem, sigurno su se oni redovno i čuli telefonom i ja sada ne znam koja je to odluka suda mogla da bude da otac viđa dete obavezno, jer u tom viđenju od prošli put gdje je bila ona zabrana od mjesec dana koja je prošla, do nekog ponovog dolaska koji se desio na teritoriji Bajine Bašte, opet je došlo do neke svađe i do kakvog nasilja zaista nemam predstavu, ali sigurno do mnogo ozbiljnijeg nasilja, jer policija je opet posle Anine prijave privela Mihajla, opet mu je izrečena mera mjesec dana zabrane prilaska supruzi, također mu je suđeno zbog tog nasilja i on je pravosnažno 9. aprila ove godine osuđen na 6 mjeseci zatvora koji mu je preinačen na godinu dana uslova ako ne ponovi to delo. Ako za godinu dana ponovi neku pretnju ili nasilje, ide 6 mjeseci po automatizmu u zatvor i sudi mu se za novo krivično delo nasilja koje je ponovio. Sada, za to vreme dok traje znači ceo taj uslov, ona apsolutno nema nikakve obaveze da dovodi dete da bi on to dete video. Da li ona zaista toliko slaba bila na dečje suze, ona je nastavila da dovodi dete kod oca, jer viđali su po selu, znači i Mihajla i malog Vladimira kako ga on vozi te u automobilu na zadnjem sedištu, po 10 puta prođu znači selom, te na nekom mopedu, ali znači on je boravio kod oca često i to na duži period. Kad kažem na duži period, znao je da bude i po 10 dana. Zašto je Ana ostavljala dete suprugu, to je samo znala ona. I verujem da je to radila, znači bez bilo kakve konsultacije sa ljudima iz Centra za socijalni rad, što smatram da je velika, velika greška. Došao je jul mesec, 20. jul, bila je nedelja, dete je već duže vreme kod svog oca, Ana dolazi sa svojim emotivnim partnerom, po dogovoru koji je Ana navodno imala sa Mihajlom, on je trebao dete da doveze do Bajine Bašte, kolima. Međutim, on nije doveo dete, bilo je 18 časova, Ana je odlučila da ode do Obajgore kako bi preuzela svoje dete od Mihajla. Ana je u tom trenutku bila sa svojim prijateljem u jednoj kafani, tu je sedeo još jedan mladić. Ona je rekla onako u šali, smejući se, ako me nema za 2 sata, obavestite policiju da me je Mihajlo najverovatnije ubio. I smejala se. Znači, ona je to rekla u šali i svi su to tako ishvatili. Ana izlazi iz kafane, uzima taksi i odlazi za Obajgoru. I kaže tamo taksisti, dođi za 2 sata. Zamislite, umjesto da kaže sačekajte me tu 15 minuta, idem po dete, samo dok ga spakujem na brzinu i idemo nazad. Taksista ju je dovezao i vratio se. Ona ulazi u kuću svog supruga, šta su oni tačno razgovarali i da li su uopšte razgovarali, došlo je opet do svađe, to je ono što je sigurno, i sada po mojoj pretpostavci, pošto je Mihajlo znao da će Ana doći, najverovatnije je on rekao dobro dođi uzmi dete, nikakav problem, i on se već pripremio kako bi napakostio svojoj ženi. I šta on radi? Ja sam ubeđen da je on pred živom Anom prvo likvidirao dete. Prestravljena Ana, kada je to videla, ona je počela da vrišti i da beži. Zašto mislim da je tako bilo? Zato što joj je
ispalio 2 metka u leđa i 3. metak u potiljak. A onda seda i razmišlja o svemu. Šta je uradio? U tom trenutku zvoni Anin telefon. Zato što je njen emotivni partner posle 2 sata Aninog nepojavljivanja zabrinut pokušavao da dobije Anu i da je pita šta se dešava. I onda Anin emotivni partner zove policijsku stanicu u Bajinoj Bašti. Svako ko je osuđen na uslovnu kaznu, on u matičnoj policijskoj stanici gde se vodi ima broj telefona koji stalno koristi. I oni mogu da ga pozovu svakog trenutka. I to su i uradili. Pozvali su Mihajla i Mihajlo se uredno javio. Dežurni policajac ga je samo pitao: Mihajlo, gde se nalazi tvoja supruga? A Mihajlo onako šeretski kaže: kako bih ja to mogao da znam? Ona je ovde došla, ostavila mi je dete i otišla je. Još pre 2 sata. I policija je odmah rekla: dobro, u redu, sada ćemo mi doći da malo porazgovaramo sa tobom, a i sa detetom. I odmah su krenuli ka njegovoj kući, koja je 15 km udaljena od policijske stanice. I šta sada radi Mihajlo? Otprilike on je tačno znao za koje vreme dolazi policija, uzima neku svesku, cepa list i piše oproštajno pismo. Sadržaj tog oproštajnog pisma mi ne znamo, ali najverovatnije pretpostavljam da je tim oproštajnim pismom pokušao da opravda svoj postupak. Posle pisanja oproštajnog pisma, Mihajlo uzima onaj isti pištolj iz koga je ubio svog sina od 7 godina i svoju suprugu, ulazi u kupatilo iz koga se začuo samo još jedan jedini pucanj. Policija je došla posle 20 minuta, oni ulaze u Mihajlovu kuću i tamo zatiču stravičan prizor. U predsoblju kuće bila je mrtva Ana, koja je ustreljena sa 2 metka u leđa i 1 metkom u potiljak, a u susednoj prostoriji, pored kreveta, ležalo je telo nesrećnog 7-godišnjeg dečaka. Kada su otvorili vrata kupatila, odnosno WC-a, tamo su pronašli i telo Mihajla Rosića. Urađen je uviđaj, tužilaštvo je naredilo da se tela prebace do bolnice u Užicu kako bi bila odrađena obdukcija i naravno o svemu su obavestili i rusku ambasadu. Ovo što se desilo bio je šok za sve meštane Obajgore, a boga mi ne samo Obajgore i opštine Bajina Bašta, nego je bio šok za celu Srbiju. Ovo je prosto jedna epidemija femicida i ubistava u porodičnom nasilju. Od početka godine pa do danas ubijeno je 12 žena. Nažalost, stradalo je i 1 dete, koje je imalo svega 7 godina i koje je tek trebalo da počne da sanja svoje snove o životu. Te njegove snove prekinuo je surovi otac, koji je možda samo mislio da voli to dete i koji je zapravo glumio ljubav prema tom detetu, jer on tugu nije pokazao ni prema sinu prvencu kada je umro od leukemije. Nešto ga nije puno žalio, bar tako govore ljudi sela Obajgora. Moram da osudim i Anin postupak. Bez obzira koliko god da je ona padala na emocije svoga deteta i dozvoljavala mu da bude kod oca, koji je na uslovnoj kazni zatvora, zbog nasilja prema njoj, ona nikako nije smela da se pojavi u blizini ovog čoveka. Ponajmanje da ode u njegovu kuću. Tim postupkom ona krši zakon. Ona je ladno mogla da ode do policijske stanice i da kaže: onaj moj ludak
je oteo moje dete, molim vas, idite i dovedite mi dete. S obzirom da je na uslovnoj kazni zatvora, policija bi odmah otišla Maricom, uhapsila bi Mihajla Rosića, sprovela bi ga u istražni zatvor, da odrobija onih 6 meseci koje je dobio pravosnažno zbog nasilja i dobio bi još jedno krivično delo za koje bi mu se sudilo. Jer nema tu pardona. Znači, on preti, ja ću te ubiti, ja ću ti uraditi ovo, ono, a ti mu odlaziš u kuću. Meni to nije normalno. Bez obzira koliko god da mnoge žene sada pravdaju Anin postupak, u smislu pala je na emocije deteta, jer je volelo tatu, eto koliko je taj tata voleo to dete, na kraju mu je oduzeo život i mislim da je krajnje vreme da se ovakve egzekucije, s obzirom da izazivaju veliku uznemirenost u javnosti, tretiraju kao terorističko delo. I da se osobama koje prežive ovakva nedela sudi kao teroristima, a ne tamo on je to uradio iz strasti. Da je kojim slučajem ostao Mihajlo živ, oni bi rekli pa to je uradio iz strasti, on je ispalio više hitaca u nju. On ju je voleo, advokati bi tražili da se njemu sudi za delo od 5 do 15 godina. Oni bi rekli, pa kriva je ona je došla da ga isprovocira, da je možda udari ili bilo šta uradi u tom smislu. Ovo što je uradio nema nikakvo opravdanje, znači nema ni lekarskog opravdanja, ni zakonskog, ni bilo kakvog. On je, ne želim da ga nazovem tim imenom, ali on je nečovek. I nije ni čudo što mu niko nije došao na sahranu. Što se tiče Ane i malog Vladimira, čeka se znači da se sredi kompletna papirologija kako bi se Ana i Vladimir prebacili za Moskvu gdje će biti sahranjeni. Ne znam šta reći, drage dame. Stavite prst na čelo i dozovite se pameti. Nemojte padati na nikakve emocije i na suze deteta. Ni deteta, a ponajmanje bivšeg muža ili bilo kog emotivnog partnera. Svako nasilje prijavite i shvatite ga ozbiljno, toliko ozbiljno da morate slušati savet policije. Kada vam se kaže nema pristupa on vama, nemojte pristupati ni vi njemu. Bivšem emotivnom partneru nemojte ići ni za šta u kuću, niti bilo gde. A svedoci smo toga da odlazite i u zatvorske posete emotivnom partneru koji robija zatvorsku kaznu zato što vas je tukao. I zato morate biti odgovorne za sve ono što radite. Jer ako kažemo stop nasilju nad ženama, to nije upućeno samo muškarcima, već i vama. Zato probudite se, krajnje je vreme i stavimo tačku na zločin koji se zove nasilje nad ženama i nad decom.